Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u sedam epizodu Serbian Minecraft Gamesa. Ja sam Serbian Minecraft Games, a u današnjoj epizodi ćemo napraviti vam jedan mini vlog. Što se tiče mini vloga, ja sam sad pripremio sve, kako bih vam rekao, što ću da snimam. Ne znam, nisam dobro. Znači ovako, snimat ćemo tutoriale, snimat ćemo vlogove, snimat ćemo muzičke montaže. Znači ja pustim neku pesmu i ja uločim moje slike kako mi se sviđa. Muzičke montaže, stavit ćemo muzičke montaže, pravit ćemo parodije, igrat ćemo svakakve igrice, znači gameplayove. I da sad još vam kažem, pravit ćemo, još ću ja se setiti šta ćemo sve da pravimo, znači vlogove, gameplayove, muzičke montaže, parodije i ne znam šta još da vam kažem, tutoriale sam isto rekao. I ljudi, hvala što ste gledali, hvala što ste kliknuli 100 view-a, znači to dobro, ne znam koliko već ja na ovom kanalu, možda nedelju dana, tako, nedelju dana, dve, ne znam. Ali za nedelju dana 100 view-a, pa ne znam što da vam kažem. Hvala vam srca, gledajte me, lajkujte, šerujte, subscribeujte i naravno komentarišite. Ja se zahvaljujem još jedan put i što ja još da vam kažem, volim vas puno. I do sljedećeg puta, uživajte, poz!